Po rečima ministra Đorđevića, u 2019. je za osobe sa invaliditetom izdvojeno 30 miliona dinara višu u odnosu na prethodnu godinu. Ove godine je ukupno bilo 43 predloga sa ukupnim iznosom od 359 miliona 732 hiljada 193 dinara. Od toga devet predloga programa koji su predstavila neka udruženja i neki savezi nisu prihvaćena iz formalnih ili pravnih razloga, tako da ukupno je ono što je ostalo su 30 validnih 34 predloga sa ukupnim iznosom od 342 miliona 881 hiljada 302 dinara. Đorđević je ocenio da opredeljena finansijska sredstva za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom u Srbiji treba da budu raspoređena ravnomerno. Novost je takođe u ovoj godini da smo se dogovorili da sva sredstva koja su raspoređena budu objavljena na sajtu ministarstva, gde će biti podatak koja su sve savezi dobili, koje udruženja su dobila novčana sredstva, tačno a, taksativno nabrojeno za koje aktivnosti, koji iznos i koji iznos bio u prošloj godini. Tako da će, pored udruženja, koja će imati u to koja su udruženja zašto dobile i građani Srbije videti kako smo i na koji način, mislim, verujem, na najtransparentniji način podelili tih 270 miliona dinara. Đorđević je kazao da prošle godine samo jedno udruženje osoba sa invaliditetom u Srbiji nije opravdalo dodeljena finansijska sredstva. To udruženje ove godine neće dobiti novac, a bit će utvrđeno i na koji način će nadomestiti prošlogodišnja sredstva, dodaje ministar.